Mi bismo u Evropsku uniju, ali pod našim uslovima. Građani imaju očekivanje. Sa kim ćete da menjate Srbiju? To je važno da dođu novi ljudi. Da ćemo se Kosovom baviti od ovih zemlja nas čekaju možda i najgore rešenje. Srbija će imati problem u odnosima sa međunarodnom zajednicom. Mi davamo ustupke što je Kosova, Vincija, ekonomski, politički rešenje. Spremni da u tome učinu. Ja bih više volao da vlada manja. Ovo nije fontana želje. Pragmatičnost ima svoje granice. U društvu u kom se potpisuje palcem, se rukuje pesnicom. Smatram da nastavnicima nije mesto u politici. Hvala vam na tome što ste me pohvalili. Kaži prst, P92, odgovor na sva pitanja. Od ponedeljka do četvrtka, od pola deset. Kaži prst, P92. 9:31, dobro jutro, ovo je Kaži prst B92, moje ime je Danica Vučenić. Jedna od najvažnijih vesti, pored najava posete američkog potpredsednika Beogradu, je i prva tranša novca koji smo pozajmili od Međunarodnog monetarnog fonda. Ovaj kredit ide u devizne rezerve, objašnjeno je da će to pomoći stabilnosti nacionalne valute. Međutim, kada je reč o privredi, podatak da 60.000 preduzeća ima blokirane račune postavlja dodatno pitanje koliko njih će moći da zadovolje uslove banaka i kako bi podiglo kredite koje vlada subvencioniše. U začaranom krugu dugovanja u Srbiji, prema onome što se može čuti od bankara, najvažnije je da država počne da vraća svoje dugove. U kojoj meri je ocena gospodina Dinkića da je najgore prošlo u Srbiji kada je reč o krizi tačna? Zašto se banke ipak ustručavaju da daju kredite? Šta znači da u Srbiji rizik ipak postoji? Zašto svi u svetu strahuju od deflacije, a mi od inflacije? Neka su od pitanja za gosta, kaže prsta guvernera Narodne banke Srbije, gospodina Radovana Jelašića. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste ovde. Pre nego što počnemo razgovor, samo da pročitam vesti o zatvaranju ulica. Mislim da su svi zainteresovani za to, jer je danas zbog posete potpredsednika Josepha Bidena, potpredsednika Sjedinjenih Američkih Država, će biti ograničeno kretanje u Beogradu. Znači, vozila gradskog saobraćaja danas od 9:30 do 22 zbog dolaska Bidena i posebnih mera bezbednosti ne saobraćaju ulicom Kneza Miloša. Linije 23, 37 i 58 idu preko Slavije do autoputa, dalje preko Mostarske petlje redovnom trasom. Ukidaju se trolejbusi 40 i 41. Posebno će biti uvedena autobuska linija 41A koja će saobraćati preko Slavije, a napominje se iz GSP da izmene u saobraćaju zavise i od situacije na terenu. Moguće su druge izmene u skladu sa zahtevima MUP-a, jer bi saobraćaj trebalo da bude obustavljen i na Gazeli, prilazu u Banjici i centralnim gradskim ulicama. Potpredsednik Sjedinjenih Država, inače, trebalo bi oko 10:15 da doputuje u Beograd. Ispred Palate Srbije će mu biti priređen svečani doček oko 10:30, znači kada završimo Kaži prst. Gospodine Jelašiću, sastajete se i vi danas sa Bidenom u timu sa premijerom Cvetkovićem? Jeste, to bi danas trebalo da bude u pola dva, ali pretpostavljam kad se vratim sa vaše emisije u Narodnu banku, to će najverovatnije uraditi pešake, pa će onda najverovatnije vidjeti šta se dešava ispred Palate Srbije. A šta će biti glavna tema vašeg razgovora? Pretpostavljam ekonomija, pretpostavljam program sa Međunarodnim monetarnim fondom, evrointegracije i tako dalje, ali on će isto tako imati još danas uveče sastanak i sa privrednicima na toj večeri i će učestvovati i oni. Šta ćete mu vi reći kada je reč o Srbiji, o MMF-u, o situaciji ovde? Pa svakako ću mu reći da usporedivši sa drugim zemljama, zemlja uradila najpotrebniji korak, dakle ono najgore smo uspeli da izbegnemo, da smo obezbedili dodatne izvore finansiranja iz Međunarodnog monetarnog fonda, da strane banke su preuzeli obaveze da ne povuku deo novca koji dospeva ove godine. Naravno, to je ono što se tiče gašenja požara i da paralelno sa trime treba država da promeni ceo ekonomski model, jer na način na koji smo do sada funkcionisali, zaduži se, privatizuj, uzmi još neki kredit u zemlji ili inostranstvu i na osnovu toga gradi socijalnu državu po svaku cenu, više neće funkcionisati i da će to biti najverovatnije jedno od najtežih dela, ali koje će se morati odraditi kao deo dvogodišnjeg aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. A da li očekujemo neku dodatnu pomoć od Amerike, nešto što bi moglo biti tema sastanka? Pa ja mislim da nam Amerika može mnogo više pomoći preko međunarodnih finansijskih institucija, da li je to MMF, da li je to Svetska banka, isto tako posredno verovatno i kroz Evropsku uniju. E sad da vidimo tačno šta je to što eventualno oni mogu da ponude i da vidimo da im damo isto tako njima šansu, ali kažem to će najverovatnije vezano za to pregovarati premijer i predsednik. Da li su legle ove pozajmljene pare od MMF-a na račun
Juče je već leglo od tih 800, blizu 800 miliona evra, juče je leglo negde 700, onda tamo predveče još stiglo neki 120 miliona dolara i danas treba da se ide i poslednja rata, dakle 90% je leglo već juče, a samo treba reći da bukvalno to ne dolazi od MMF-a, nego dolazi od onih članica koje su ponudile podršku Međunarodnom monetarnom fondu, dakle jedan deo došao od američkih federalnih rezervi, jedan deo su došao od Češke, recimo samo da se podsjetimo, dakle Češka je danas zemlja koja daje pare Međunarodnom monetarnom fondu. Jedan deo stigao iz Francuske i tako. A zašto to posebno naglašavate? Zato naglašavam da su to isto tako zemlje u tranziciji koje su ipak u jednoj višoj fazi i recimo primjera radi jedna Poljska pozamljuje Međunarodnog monetarnog fonda, a jedna Češka daje novac Međunarodnom monetarnom fondu. Isto tako ako pogledamo, dakle, ipak tu ima velikih razlika unutar tih zemalja u tranziciji koje na kom stupnju razvoja, neovisno toga što su svi u istom političkom klubu. Da li se to odnosi pre svega na restrukturiranje, ono na čemu vi posebno insistirate kada govorite sada o krizi, na čemu vlada bi trebalo da poradi? To se odnosi na restrukturiranje, to se odnosi recimo na činjenicu da u Češkoj maltene 95% duga fizičkih lica je u češkim krunama, pa da li je sada kurs ova ili ona, i to češke dužnike, češku privredu manje više ne zanima, dakle unutar Češke i mnoge druge stvari koje su oni odradili, inflacija recimo blizu onoga nivoa koje je Evropska unija, njihova referentna kamatna stopa je dugo bila ispod one koju imala Evropska centralna banka. Dobro. Koji će biti konkretan efekat ovih para koje smo pozajmili? Pa jedan konkretan efekat, naravno, koji će se već vidjeti danas, da devizne rezerve sa ovim će dostići 9 milijardi evra. Dodatni efekat je da svi znaju da država sada treba da se pridržava jednom ekonomskom programu koji isto tako treba da se pojavi. Ja se nadam već danas na engleskom jeziku i onog trenutka kad se pojavi na sajtu Međunarodnog monetarnog fonda na engleskom i bukvalno u istom trenutku želimo to da objavimo i na srpskom. A što dakle, to znači da država treba da se pridržava? Dakle, tamo tačno stoji koje mere ekonomske politike, makroekonomske politike će država da sprovede, dakle šta će biti sa restrukturiranjem, šta će biti sa tim krajnjim merama, ako sve ovo što smo do sada sproveli se ne pokaže dovoljno, koliko će država izdavati garancije, koliko država može da se zadužuje u inostranstvu i tako dalje. Dakle, sve će to biti objavljeno, nadam se već danas, kako na engleskom, isto tako na srpskom. I naravno svi oni koji žele da investiraju, svi oni koji žive u ovoj zemlji, svi oni koji su privrednici mogu na osnovu ovoga manje više da znaju šta je to što će država uraditi u sljedećih 6 mjeseci, a onda će doći isto tako misija MMF-a i naravno da povučemo dodatnu tranšu, treba će ponovo da prođemo jednu reviziju, a to će biti najvjerojatnije već u avgustu mjesecu. Da. E sad, kakav je konkretan plan povlačenja novca od MMF-a? Novac je već stigao. I novac je već legao, novac se nalazi na računima Narodne banke Srbije, za povlačenje druge tranše, koje će biti nešto manja, mi još ove godine bi trebali da povučemo negde oko 1.300.000.000 evra, dakle jedan deo bi trebao da dođe tamo negde krajem avgusta, početkom septembra, a posljednji deo još do kraja ove godine. Dakle, od 3 milijardi, 2,9 milijardi, 2,1 milijarda dolazi ove godine, negde oko 0,7. A da li imate neku računicu, znam da sve računate i da sve preračunavate dugoročno, da li imate računicu koliko će ukupno da nas košta ovaj kredit, ova pozajmica? Naravno, sve to zavisi od uslova, ali... Od kojih uslova? Koje će biti kamatne stope, pošto kamatnu stopu koju mi plaćamo naravno zavisi od toga koje su referentne kamatne stope pojedinih zemalja, ali negde gruba računica bi trebalo da bude tamo negde oko jedno 60 do 70 miliona evra koliko će koštati, dakle povlačenje, to znači kamata, naravno isto tako se moraju plaćati neki drugi troškovi, dakle ukupno će to biti jedan trošak od tamo negde oko 60-70 miliona. A koje su rate, da kažem, otplate? Rate počinju da, dakle, povraćaj počinje 2012. Ali samo jedna stvar što je jako važna, dakle, mi u međuvremenu treba da restrukturiramo takav način našu privredu da devizne rezerve više ne padaju nego da se povećaju. Odlično, dakle, mi imamo 9, 10, 11 gde moramo da još jedan puta restrukturiramo našu privredu, dakle javna potrošnja, privatizacija, ubedimo strance da više investiraju, da bude veći obim stranih direktnih investicija i tako dalje, da se te devizne rezerve povećaju i da bi mi iz tih povećanih deviznih rezervi mogli da vratimo 3 milijardi evra u vremenskom periodu 2012. tamo negde do 15. 16. A šta to konkretno znači? Dajte nam jedan primer. Da vlada mora šta da uradi?
To znači sve ono što se tiče izdatke, dakle što se tiče javne potrošnje, dakle koliko se troši za zdravstvo, za školstvo, za vojsku, za policiju, koliko ima javne administracije, šta je sa restrukturiranjem velikih javnih preduzeća. Dakle, samo da nas razumiju ljudi, da treba da se smanje plate, da se smanje radna mesta, o tome govorite. Dakle, ja nikad ne pričam o platama, ja pričam samo o tome koliko se troši. Dakle, vi put u potrošnju možete smanjiti na dva načina, možete smanjiti putem toga da smanjite zarade, a možete naravno smanjiti putem toga da smanjite broj zaposlenih. Dobro? Dakle, još jedan puta, sve se to moglo super finansirati u poslednjih par godina, dakle, priliv kapitala je bio toliko velik da smo mi iz toga ne samo peglali naš tekući platni deficit, nego smo još uspeli da povećamo rezerve. A poslednjih šest meseci priliv je bukvalno nula. Šta to znači? Upravo to hoću da vas... Šta znači da je priliv nula? To znači da nijedan nevro nismo dobili. Ne, to znači da je toliko otišlo koliko je i došlo. Dakle, naravno da je nešto ušlo, ali recimo mi poslednjih par meseci imamo naša preduzeća koja se razdužuju prema inostranstvu. Naravno, da se podsjetimo, treba u međuvremenu i tu kamatu platiti. Dakle, i to isto tako ulazi u deo tražnje što se tiče za devizama. Dakle, još jedan puta, taj priliv kapitala je do sada bio dovoljan sve to da finansira, a sada i sam je na nuli, a naravno sve ono što se tiče tekućeg platnog deficita, dakle što trošimo više nego što zaradimo, kažete, zato je glavni izvor devizne rezerve. U redu, kada kažete da je priliv kapitala na nuli, šta to govori u kontekstu Srbije? Šta to nama govori? Šta to govori u situaciji ovdje? Naravno, da je to rizična? To da znači je... da u poslednjih par meseci investitori očito triput mere, samo jednom seku. Svi oni imaju naravno značajnih problema i u svojim maticama. Svi razmišljaju o tome da one poslovne planove koje su možda usvojili pre 3 do 6 meseci, eventualno da ih revidiraju. I jedno je sigurno, ne očekuje se jedan duži vremenski period da se vratimo na ono na čemu smo bili prošle godine. Primjera radi, prošle godine su preduzeća neto povukla iz inostranstva, naglašavam, neto 2,4 milijardi evra svežih kredita. A za prva 3-4 meseca ove godine mi smo bukvalno na nuli. Dakle, još jedan puta, preduzeća se više dodatno ne zadužuju i naravno to svakako utiče na naš platni bilans, utiče na devizne rezerve i zbog toga imamo i smanjenje deviznih rezervi. Videla sam podatak da je samo 3 kredita ovde u zemlji od banaka odobreno za investicije. 3 kredita ukupno od, ne znam, 125 koliko je konkurisalo. 125 je tačno preduzeće konkurisalo. Najveći deo tih kredita ide u likvidnost, dakle to je onaj glavni problem. To je 3500 zajmova odobreno. Da, dakle to je naravno najinteresantnije za preduzeća, ali želim isto tako da kažem, dakle kratak vremenski period, to znači manje od godinu dana i naravno biće sigurno jedan veliki pritisak već nakon nekoliko meseci što se tiče refinansiranja, jer i taj kredit moraće se ponovo zanoviti. Hoćete da kažete da to nije baš povoljno? Pa hoću da kažem da kratak vremenski period prilično brzo prolazi i niko nema 100% sigurnost da će nakon 3 do 6 meseci biti znatno bolje nego što je to danas. A koja je svrha tih da kažem subvencionisanih kredita za likvidnost ako je samo odobreno 3500 zajmova, znamo onu cifru od nekoliko desetina hiljada preduzeća koja nisu likvidna. Mislim, pitanje ko će moći da konkuriše i da zadovolji te kriterijume. Da, ali znate, banke nisu socijalne institucije i naravno banke nude ono ko ima plan, ko ima program, ko na osnovu toga želi neki svoj problem da reši. Ja ne govorim o bankama, govorim o vladi koja reklamira tu meru kao jako dobro. Dobro, vlada ovde što može naravno da uradi, da kaže evo u ovom vremenskom periodu kada se rizik značajno povećao, što naravno utiče značajno na povećanje kamatnih stopa, može na takav način da ublaži i da kaže da evo za određenu grupu, ako ispune određene uslove, oni su spremni da subvencionišu kamatu i da taj kredit ne košta 11, 12, 13%, nego da košta 5 ili 6%. Međutim, još jedan puta, to jeste jedna jako dobra kratkoročna mera, ali na dugi rok, još jedan puta, jako važno da ne zaboravimo ni program s MMF-om. Dakle, mi moramo tako da restrukturiramo privredu da više ne trošimo devizne rezerve, nego da povećavamo devizne rezerve da bi mogli da vratimo ovih blizu 3 milijardi evra međunarodnom monetarnom. E sad, da se vratimo na ovaj sporazum s MMF-om, koliko razumem, taj sporazum prati jedan memorandum poseban, jel,
koji bi trebalo... Prati jedan dakle, sporazum je memorandum o ekonomskoj i financijskoj politici koji je usvojen od strane vlade, koji treba da bude objavljen, nadam se, već danas na sajtu Međunarodnog monetarnog fonda i isto tako će se objaviti i na srpskom jeziku. E sad, stalno je nepoznanica oko tih naših deviznih rezervi i koliko sam videla da će tamo biti određen nekakav donji prag deviznih rezervi. Koliki će on biti? Koliko možete da potrošite? Jel? Pa mi očekujemo da će ove godine doći do jednog smanjenja, dakle, neovisno od toga koliko se mi budemo zadužili. Dakle, dobre, ove godine se planira još da se uzme negde 1.300.000.000 evra. Očekuje se da će neovisno od toga doći do smanjenja deviznih rezervi krajem ove godine negde za 1 milijardu. Dakle, zašto? Još jedan puta, pošto i ove godine, dakle, ovaj priliv kapitala nula, a vi trošite i ove godine više nego što ste zaradili, tekući platni deficit negde oko 13%, toliko je planirano, verovatno će biti još manje, to znači treba će manje para, to znači vi imate jednu rupu negde od 3 milijardi evra i to ne pada s neba, mora nekako da se finansira i za to će biti izvor devizne rezerve Narodne banke Srbije da bi prebrodili ovu godinu. Sledeće godine to bi trebalo da bude mnogo manje, ali kažem još jedan puta, mi strukturu moramo da menjamo među vremenom. I sad ne mogu a da ne pitam za kurs dinara, jer su svi zainteresovani, odnosno kurs evra. Mm-hmm. Da li imate nekakvu, da kažem, prognozu, odnosno kako bi to moglo da se kreće, od čega zavisi? Pa s jedne strane naravno zavisi od ovog priliva u devizne rezerve, ali sa druge strane i još većoj meri zavisi od toga da li to što u poslednjih par meseci nije došlo sveže kapitale, da li će se to promeniti, dakle, da li će se ponovo moći zadužiti. A kakva je vaša procena? Imate li neku procenu oko tog svežeg kapitala? S obzirom da stalno slušamo rizik, evo, juče su bankari na onom okruglom stolu gde ste vi bili govorili o riziku. Pa ja vam samo jedno mogu reći da para odavno nije bilo više nego danas. Dakle, banke imaju likvidnost danas negde 60% više nego što su imali pre 2,5 meseca. Dakle, ali to ne znači da će za 2 meseca imati? Ne, ali znate, to ne znači automatski da ima više kredita. Dakle, još jedan puta banke raspolažu sa značajnom likvidnošću, ali one i dan danas mnogo radije kupe hartije od vrednosti Narodne banke, kupe hartije od vrednosti Republike Srbije, putem toga finansiraju deficit. Ili pak, hvala Bogu, za sada to se ne vidi, dakle, ne kupuju devize, ali mnogo manji deo ulažu u sveže kredite nego što ulažu u hartije od vrednosti Narodne banke i što ulažu u hartije od vrednosti Republike Srbije. Zašto? Dakle, pitanje je kako ubediti banke da ponovo odobre kredite i da odobre više. Šta će biti umjesto šargarepe ponuđeno bankama? Dakle, ovo je sigurno jedna značajna šargarepa koja je ponuđena bankama vezano za subvenciju kamate. Mi smo im isto tako ponudili jednu šargarepu vezano za to da smo rekli, ako ima povećanje kreditnog portfelja, onda za taj deo se može umanjiti obavezna rezerva. Jedna još veća likvidnost će isto tako njih ubediti da mnogo radije obezbede kredite. Dakle, ja sam ubeđen da bi nakon jedno 2-3 meseca taj kreditna mašina trebala ponovo da proradi, ali kažem još jedan puta, za sada likvidnost ima, ali to nije samo problem naš, problem je to i Amerike, problem je to i Nemačke, i Francuske. Kako ubediti banke da po ovim maržama, koje odavno nisu bile na nivou kao što su bile pre par u poslednjim godinama, dakle, marže ni u Srbiji, ni u Americi, ni u Engleskoj nisu bile za poslednjih 10 godina toliko visoke kao danas. Novac kada neko položi u banke, trenutno u Evropi ako dobiju 1-2% na godišnjem nivou ima da budu presrećni, a kredit sa druge strane košta mnogo, mnogo više. Vratimo se proceni kretanja kursa dinara. Ja sam vas prekinula i niste završili. Da. Dakle, još jedan puta, šta je procena? Mi znamo da ćemo doći do značajnih deviznih sredstava, odnosno to je već leglo naš novac. Ali još jedan puta mi nadalje mislimo da se treba kurs formirati na osnovu ponude i tražnje. Mi ćemo naravno na osnovu ovoga moći još efikasnije da utičemo na to da ne dođe do prevelikih dnevnih oscilacija kursa, ali još jedan put na srednji ili dugi rok to će odrediti ne samo to što je došlo u devizne rezerve, nego i da li će biti kapitala, kako će brzo država da odradi svoj domaći zadatak vezano za taj program s MMF-om, da bi mi restrukturirali privredu i naravno to je isto tako jedno pitanje konkurentnosti, jer naravno da je Srbija po ovom kursu od 95 konkurentnije nego što je bila po kursu od 75. E sad, kada delegacija MMF-a dođe u avgustu da kaže vi ste radili dobro ili niste radili, da li će ona uzimati u obzir, recimo, uneo nam je ovaj kolega jednu vest, pročitat ću je, ali samo da odgovorimo na ovo pitanje, da li će uzimati u obzir procenu oko toga da li vlada istrajava u svojim merama, u smislu da je, recimo, sada donela odluku da se poveća porez na honorare, ali koliko razumemo
ta odluka će biti preispitivana u naredne dve. Ili na zahtev, ne znam, telefonskih kompanija će možda biti smanjen ovaj porez na mobilnu telefoniju. Da li će se ići u te detalje ili će misija MMF-a gledati inpute i outpute? I pa da najvažniji su naravno input i output, jer ruku na srce, ako se na jednom mestu nešto popusti, a na drugom mestu se nešto dodatno zategne, mislim, na kraju krajeva sa stanovišta tih cifara, to je bukvalno isto. Dakle, gledaće se isključivo šta je rezultat, podvuće se crta sa krajem juna i naravno, što je još jako važno, pogledaće se i makroekonomska kretanja, jer ne može naš izvoz da raste isto takvom stopom ako recimo u Nemačkoj se recesija nastavi, ako bude minus 5-6%, ako svi našim susednim zemljama ne ide toliko dobro kao što je planirano. Dakle, sve ćete se uzeti u obzir i na osnovu toga će se reći da li je potrebno dodatno zatezanje, da li smo na dobrom putu ili eventualno postoji mogućnost da se nešto i popusti. Da. Evo najnovija vest, američki potpredsjednik Biden u Beograd stiže u 10 sati. A na aerodromu Nikola Tesla će ga dočekati Mirko Cvetković, premijer Srbije, njegov zamjenik, ministar policije Ivica Dačić. Potom će Biden ići u Palatu Srbije u Beogradu, gde će se sastati sa predsjednikom Srbije. Za saobraćaj je već zatvoren bulevar Mihajla Pupina, Španskih boraca, kao i ostale ulice u blizini Palata Federacije, dakle ovde na Novom Beogradu. U samoj palati već su obavljene sve pripreme za dolazak Bajdena, uključujući mere bezbednosti, dolazak brojnih domaćih i stranih novinarskih ekipa. U zgradu su nešto pre 9 ušli pripadnici SAJ-a, žandarmerije i američke specijalne policije. Zatvorena je ulica Kneza Miloša i bit će otvorena večeras u 22 sata. Saobraćaj na mostu Gazela i na prilazima Banjici će biti obustavljan po potrebi, to je najnovija vest. To znači, hoćete da mi kažete da ipak moram pešake da se vratimo? Morat ćete svakako peške da idete, nema nade da ćete neki prevoz imati mogućnosti da koristite. Gospodin Dinkić je pre nekoliko dana rekao kako je, da kažem, vrh krize ili da prošao u Srbiji. Se vi slažete sa tom ocenom? Pa jedno je sigurno najteži deo onih spekulacija vezano za to da li će biti neko kraha sistema, da li će države uspeti da finansiraju svoje obaveze, da li bankarski sektor može da preživi ovu krizu. Dakle, taj najteži deo je iza nas. Ali dokazalo se da sve to na kraju krajeva je stabilno, ali naravno sada je pitanje u kom vremenskom periodu ćemo uspeti da se vratimo na prethodna vremena, dakle gdje je bilo mnogo novca, gdje je bilo jeftinog novca, gdje se relativno lako moglo izvoziti i tako dalje. Pokušavate da mi kažete da se baš ne slažete s tom ocenom? Ili... Pa ne, ja bih samo rekao da ako čovjek danas pogleda cifre, nisu stvari, dakle posle jednog drastičnog pada, naravno smanjenje pada usporedivši sa prethodnim mjesecom znači neki boljitak. Ali kažem još jedan puta, treba će još prilično mnogo rada i prilično mnogo konkretnih potvrda da može neko da konstatuje da ovo je bio kraj. Želim samo da vam kažem da kad smo mi ušli u krizu, onda se ispostavilo da svi kažu, u krizi smo već ušli pre godinu dana. Dakle, oktobra, novembar prošle godine su vam rekli, pa kriza već počela krajem 2007. Isto tako i sa stanovišta izlaska iz krize. Kada smo izašli, što će se znati samo s jednim zakašnjenjem od par mjeseci. Da. Dakle, kao i kod ulaska, ne zna čovjek nikad kada je ušao, isto tako nikad izlaska. Ali u dva posljednja predavanja, jedno u Vašingtonu koje ste održali, jedno studentima Fakulteta organizacionih nauka, rekli ste dve važne stvari. Jedna, da kriza neće proći, da će druga polovina godine biti teža. Rekli ste da zavisi oporavak od oporavka centralne i istočne Evrope, oporavak Srbije. Rekli ste da je kriza test za demokratiju i da postoji veoma velika opasnost od sive ekonomije, ponovo širenje sive. To su bile vaše ocene. Da, pa da krenemo sa prvom stvari. Dakle, mi iz ove krize sami izići ne možemo. Mi možemo to da ublažimo, možemo da pronađemo neke dodatne lekove ovde u domaćoj radinosti, ali ako ponovo ljudi ne kupuju Opele, onda ne trebaju naše gume, ne trebaju ni limovi, a sve to što mi proizvodimo. Dakle, mi ne možemo da stvorimo i nemamo para da finansiramo kupovinu na stotne hiljada Opela godišnje. Dakle, zato treba ponovo Nemci da kupuju Opele. Zato ponovo treba neko da stvori dodatnu tražnju da bi mi mogli proizvesti i da bi mogli da stignemo putem toga na jedno povećanje bruto društvenog proizvoda. A šta mi možemo da učinimo? Dakle, mi možemo u međuvremenu da kažemo krediti će biti jeftiniji, mi možemo u međuvremenu da za promovisanjem neke domaće proizvodnje da usmerimo jedan deo veće tražnje na našu domaće proizvode, možemo isto tako putem ovoga kursa da učinimo domaću robu konkurentnijom, da stranu robu učinimo nekonkurentnijom. Dakle, to je možemo što mi radimo.
stvarima. Ali to neće nam dovesti povećanje privrednog rasta od 5%, nego nam to može samo dovesti do toga da evo, ako Bog da, budemo na minus 2 ili da stignemo na nulu. Dakle, još jedan put, a ono od minus 5 do minus 7? Pa ono od minus 5 do minus 7 naravno zavisi od toga kako će biti dalje kretanje, a ovo što sam drugo rekao, samo da ću podsjetiti, dakle što se tiče efekata, dakle to što je manja zaposlenost u prvih par meseci, što je manja privredna aktivnost, što je manje profitabilitet, dakle to će se sve reflektovati na poreskim prihodima tek sada, u sljedećih par meseci, a ni oni koji primaju plate, ne zanima ih da li je manji ili veći poreski prihod, ni oni koji primaju penziju, ni o koji su planirali neke troškove i tako dalje. Dakle, njima, dakle, neovisno od toga koliko je priliv u penzioni fond od doprinosa, je tako, penzije se moraju platiti. To samo znači da će država morati tu razliku još da doplati da bi se kraj mjeseca isplatile penzije, da bi se isplatile zarade i sve ostalo. A koliko je država, po vašem sudu, koliko je vlada spremna na to restrukturiranje privrede o kojoj govorite non stop? Pa ja mislim da ovaj prvi program što se tiče MMF-a se pre svega odnosio na konsolidaciju, dakle pre svega na fiskalnu politiku, a ja sam siguran da u drugoj polovini ove godine kada dođu mnogo ćemo više pričati o restrukturiranju, o reorganizaciji i tako dalje, uzimaći naravno u obzir da sve ovo vezano za fiskalnu politiku i za makroekonomsku stabilnost se drži. A kako razumete to što se raznim socijalnim zahtjevima izlazi u susret ad hoc? Prema tome, ako neko radikalizuje štrajk, njemu se izađe u susret. Neko ako drugi ne radikalizuje, njemu se ne izađe u susret. Mislim, šta je posljedica toga? Da država i rešava i privatne probleme i državne probleme i tako dalje. Dobro, naravno političari, zavisno od toga ko je na vlasti, određuje i povlači liniju šta je to što je državno, šta je to što je važno, šta je to što je preglo neki prag senzitivnosti putem medija i tako dalje. Meni je samo najvažnije kakva će na kraju kraja biti konačna cifra i ja se samo nadam da svaki put... Čega kad konačna cifra? Konačna cifra svih tih dodatnih zahtjeva, ali što je pored toga još važnije, ja se samo nadam da svaki put kada neko donese meru, ja se iskreno nadam da zna šta to znači eventualno i za neke, ali, za neke druge grupe, za neke druge zahteve, jer zahteva ima očito mnogo više nego što ima para, a ja se još uvijek bojim da još ni danas nisu ljudi shvatili da para prosto nema. I ako se nekome danas da, to znači od nekog drugoga treba uzeti. Odjavljamo se iz televizijskog kaži prsta, gost je bio gospodin Radovan Jelašić, guverner Narodne banke Srbije, nastavljamo razgovor na radiju. Kada banka... Mi bismo u Evropsku uniju, ali pod našim uslovima. Građani imaju očekivanje. Sa kim ćete da menjate Srbiju? Bilo je važno da dođu novi ljudi. Da ćemo se Kosovom baviti. Ovo se da nas čekaju možda i najgore rešenje. Srbija će imati problem u odnosima sa međunarodnim zajednicom. Mi davamo ustupke u pravcu Kosova. Provincija će biti u pravcu Evropske unije. Svi će biti preispitivani. To bi se onda velo na jednu kolektivnu krivicu. Kaži prst, B92, odgovor na sva pitanja. Od ponedeljka do četvrtka, od 9:30. Kaži prst, B92.